Evanđelje po Mateju, 22. glava. Svadbena gozba. I prozbori opet Isus i reče im u pričama govoreći: Carstvo nebesko je slično jednom kralju koji priredi svadbenu gozbu sinu. I posla svoje sluge da pozovu zvanice na svadbu i nehteše doći. Opet posla druge sluge govoreći: Recite zvanicama, evo, spremio sam ručak svoj, junci moji i hranjenici su poklani i sve je spremno, dođite na svadbu. A oni ne mariše i odoše, jedan na svoju njivu, a drugi u svoju trgovinu, ostali pak uhvatiše njegove sluge, zlostavljaše ih i ubiše. A kralj se razgnevi, posla svoju vojsku i pobi one ubice i grad njihov spali. Tada reče svojim slugama: Svadba je spremna, ali zvanice ne behu dostojne. Idite dakle na raskršća i koje god nađete pozovite na svadbu. I sluge one iziđoše na puteve i skupiše sve koje nađoše, zle i dobre, i napuni se svadbena dvorana gostiju. A kada uđe kralj da vidi goste, ugleda onda čoveka koji nije bio obučen u svadbeno ruho. I reče mu: Prijatelju, kako si ušao ovamo bez svadbenog ruha? A on zaneme. Tada kralj reče slugama: Svežite mu ruke i noge i izbacite ga u krajnju tamu, onda će biti plač i škrgut zuba. Jer su mnogi zvani, ali je malo izabranih. Plaćanje poreza. Tada odoše fariseji i dogovoriše se kako da ga uhvate u reči. I poslaše mu svoje učenike sa Irudovcima, koji rekoše: Učitelju, znamo da si istinit i u istini učiš putu Božjem, ni na koga se ne obazireš, jer ne gledaš ko je ko. Reci nam dakle šta misliš. Da li je dopušteno dati caru porez ili nije? Ali Isus pozna njihovu zloću i reče: Što me kušate, licemeri? Pokažite mi porezni novac. A oni mu pružiše dinar. I reče im: Čiji je ovo lik i natpis? Rekoše mu: Carev. Tada im reče: Dajte dakle caru carevo, a Bogu Božije. I čuvši, zadiviše se, te ga ostaviše i odoše. O vaskrsenju mrtvih. Onoga dana pristupiše mu Sadukeji, koji govore da nema uskrsa, i upitaše ga: Učitelju, Mojsije reče, ako ko umre bez dece, neka brat njegov uzme njegovu ženu i podigne porod svome bratu. A kod nas je bilo sedmoro braće, prvi se oženi i umre, pa kako nije imao poroda, ostavi svoju ženu bratu svome, tako i drugi i treći, sve do sedmoga. A posle svih umre i žena. O uskrsu, dakle, kojeg će od sedmorice biti žena? Jer su je svi imali. A Isus odgovori i reče im: Varate se, ne znajući pisma ni sile Božje. Jer se o uskrsu niti žene niti udaju, nego su kao anđeli Božji na nebu. A za uskrs mrtvih niste li čitali šta vam je Bog rekao? Ja sam Bog Avramov i Bog Isakov i Bog Jakovljev. Bog nije Bog mrtvih, nego živih. I čuvši narod, divljaše se njegovoj nauci. Najveća zapovest. A kad su fariseji čuli da je učutkao Sadukeje,
skupiše se zajedno i upita jedan od njih zakonik kušajući ga: Učitelju, koja je najveća zapovest u zakonu? A on mu reče: Ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim i svom dušom svojom i svom mišlju svojom. Ovo je najveća i prva zapovest. A druga je kao i ova: Ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. O ovim dvema zapovestima visi sav zakon i proroci. Mesija, Davidov sin i Gospod. A kada fariseji behu okupljeni, upita ih Isus: Šta vi mislite o Hristu, čiji je sin? Rekoše mu: Davidov. Reče im: Kako ga onda David duhom naziva Gospodom govoreći? Reče Gospod Gospodu mome: Sedi meni s desne strane dok ne položim tvoje neprijatelje pod noge tvoje. Kad dakle David njega naziva Gospodom, kako mu je sin? I niko nije mogao da mu odgovori na te reči, niti se ko usudi od onoga dana da ga više pita.